Tu nema nikoga. Tu nema nikoga i mesto je prazno. Ruke nisu dovoljno duge, ni prsti dovoljno tanki. Tu nema dlanova, tu nema šaka. Tu niko ne hrani ptice. Ostavljene su gladne i takve su odletele. Tu nema vatre, tu nema ognjišta, tu ne spava majka. Tu nema pesme, nema ni stiha. Tu nema nikoga. I apsolutno je sve jedno ako i ja odatle odem. Lana Dorin, poštovani gledalci, moja i vaša gošća u jutarnjem programu. Dobro jutro, dobro mi došli. Hvala. Kako ste putovali? Vi mi dolazite iz Obrenovca, pa prilično ste morali da poranite. Jesam. Pred nama je, na moju i na vašu radost i na radost vaših čitalaca, treća knjiga poezije. Da, treća knjiga, druga zbirka poezije, treća knjiga. Ovaj put u izdanju Prometeja. Promenila sam izdavača, da. To je bio neki napredak na književnom putu. I tako. Lepo, Prometej je iz Novog Sada. Oni nešto, nemaju baš mnogo svojih članova koji pišu poeziju. Nemaju, da. Oni izuzetno poštuju poeziju, ali poezija danas nije komercijalna, tako da knjižare ne otkupljuju knjige poezije, zato što jednostavno to se ne kupuje. Odlično izdanje. Gledajte, poštovani gledalci, javite se 310-011. Povez je odličan. Mnogo je lepo ste se to osmislili i uradili. Da, tu se skupila jedna fantastična ekipa. Za grafički deo zadužen je Jovica Đurđić, koji inače takođe naš poznati književnik, ali sad se malo bavi grafikom. Korice uradila Zora Kamber, moja dobra prijateljica, slikarka iz Bele crkve, inače osnivač udruženja umetnika Bele crkve i tako. Kaže gospodin Ranko, Lara Dorin ne piše poeziju, ona je živi. Jeste, da, da, to je za mene karakteristično. On tako vas doživljava. Ja život doživljam kao pesmu, ali što ne znači da doživljam pesma, ne mora da bude nešto lepo, nego preduboko, eto, poezija je jedno sažimanje svega u životu doživljenog. Koliko ima pesama, pretpostavljam da ste ih mnogo više napisali, ali da ste se morali odlučiti za nekoliko, za jedan broj. Jeste. I to je isto po savetu. U drugoj zbirci je bilo bukvalno 200 pesama. I kako svaki pisac kako napreduje na nekom knjižnom putu, on onda i saznaje kako bi šta trebalo da izgleda i šta je optimalno. Tako da ovdje ima nekih 40 pesama odabranih da imaju neki kvalitet. Imali ste promocije, pretpostavljam da ćete ih još imati u narednom periodu. Pa da, prvu promociju sam imala sad u Jagodini, baš za ovu knjigu. Čeka me promocija u Obrenovcu, Beograd, Pančevo, Šabac i tako. Ali ja to volim da bude... Kada bude, javit ćemo. Da. Kakva je situacija sada u Obrenovcu? Pa vratio se grad u život. Nije bila sjajna? Nije bila, stvarno. Vratio se, život mora da teče dalje. Tako da jednostavno ljudi pronalaze snagu ponovo, ali takva je panika bila sad pred ove... Ponovno je kiša, da li će biti... Pred kišu, da, svi gledaju vodu. Vi ste u stanu, ali bili ste potopljeni? Ja sam u kući. A u kući? Da, ali prizemlje je potopljeno, a sprat nije. Mislim, to se svakome bukvalno dogodilo, vremenu, svako je nešto... Jeste dobili neku pomoć, hoćete moći nešto da obnovite, sanirate? Pa mi smo obnovili, da. Obnovili ste. Već smo obnovili to, da, jesmo. Hoćemo da čujemo još jednu pesmu. Kako se zove? Samo da vidimo šta bi mogla sad. Pa nešto po vašem izboru, šta biste god hteli. Evo jednu pesmu. Pošto sam ja u hroničnoj borbi između smisla i besmisla, i iz te borbe i dileme u stvari pišem poeziju u poslednje vreme. Tako da ću jednu pesmu koja se zove Besmisla. Tako tipično da za pesnika. Stojim u krugu, tačnije u krugu tačke, i nema previše kretanja po ovom svetom mestu. Ni male, ni velike staze moji koraci ne traže. Pogled je samo spreman, možda od oka veći, da uhvati krajnje lutanje i nešto od sebe kaže. Besmisao. I zvuk je pojava moćna i tačno tišinu opisuje. Ni sive, ni plave boje nisu mu za oči važne. Tek jedan šapat tihi, tek jedan uzdah gromki, crnom granicom tačke nešto od sebe slaže. I život od 7 milja ukopava u mesto bez smisla. A ipak čeka me nešto, ni šira ni sreća uža. Čuje se vode klokotih huk lokomotive.
I negde odavde moram, pa sve da nemam kuda, daleko iz ovog kruga, tamo gde srećni žive. I tonem, sve dublje tonem, o tako laka mamna je dubina. Kad nemate drage ruke, što svetlo meni nosi, jednako besmislena mi je i površina. Lepo, Prometeju i kuća od ugleda toliko dugo postoje. Jeste, jeste. Moja izuzetna sreća, čast, radost što je ova knjiga izašla za Prometeju. Prometej je jedna naša najuglednijih izdavačkih kuća, tako da... U Novom Sadu su... To je veliki uspeh za pesnika. Jeste bili skoro u Novom Sadu? Pa jes, jes. Odlazite sada, sticam okolnosti. Pa sticam okolnosti, a inače volim, mnogo volim Novi Sad. Inače Vojvodinu obožavam. Taj mentalitet, možda si preselim jedno. Ako budeš jedna popala u Obrenovcu, postajemo komšije. Daleko bilo. Valjda se neće to desiti. Ali ćemo postati komšije, to. A, hoćemo, da. To nije loš. Kako pišete, kako inspiracija, dan, noć, je li to bitno? To je sada pitanje, to se postavlja... Dok vozite auto. Da. Dok traje poplava, tu se inspirišem. Ove, pa... Nemojte ih dozivati. ta inspiracija više, to pitanje, to se uvek postavi, ali odgovor, primetila sam, uvek je različit. Prva knjiga je bila potreba, bukvalno. Neka moja osjeća da jednostavno moram da pišem. Druga knjiga je bila inspiracija i neko životno iskustvo, pa saživanje toga, proživljeno, katarza, bukvalno, kroz poeziju. Ova treća knjiga, treća zbirka, je već jedan ozbiljniji književni pristup, gde to uopšte nema više veze sa onim što se dešava oko mene, nego bukvalno sa mojom kreativnom energijom, koju ja sad već mogu da kanališem i da usmerim na svaku životnu temu bez toga da me ona inicira sam. Da pomenemo i vaše prve dve knjige. Može, da. Prva je zbirka kratkih priča, Po snegu tiho pada sneg. Ona je izašla u izdanju Omladine, književne omladine Srbije. I to moram da kažem zahvaljujući urednici Verice Kirarski. Ona mi je tada dala ogromnu podršku i postice da pišem. Zahvaljujući njoj sam u stvari počela to da pišem. I ta zbirka je dobila Zlatnog Pegaza kao najbolje izdanje kratkih priča. Posle je izašla zbirka poezije Čuješ li me Bože. Nju je otkupila biblioteka Mastera Hilandara i to je vrlo interesantno, eto, da su otkupili tu knjigu, pošto je to žensko pero. Meni i dalje to čast, ali interesantno mi je kako se to dogodilo. I evo, dalje se knjižni put nastavlja sa Prometejem. Izdavali ste dosta i u zbornicima, ima vas, prisutni ste. Jes. Pa, da vam kažem, mislim, ja ne volim to da previše se eksponiram na taj način. Danas toliko zbornika postoji, danas svako ko voli poeziju može da inicira pravljenje nekog zbornika uz finansijsku nadoknadu. Ono što je ozbiljno po meni, nisu ti zbornici, nego upravo književni časopisi, tipa Sent, na primjer književni časopis Enesa Halilovića ili Koraci ili Kraljevačka povelja, književni časopisi uglednih i koji su osnovni naši ugledni književnici i izdavači, znači gde vi ne imate samo čas da se pojavite tu i oni idu u prave ruke. Koliko je teško opstati, koliko je teško zadržati se na nekom nivou, da neko čuje za vas, evo, niste imali sreću da ste Prometeju, ali nemaju svi takvu priliku. Da, izuzetno trnovit put. Onaj ko odluči time da se bavi, mislim, ne može da odluči. Čovjek jednostavno sebe u tome prepozna ili to mora da radi, kao što se vi bavite vašim poslom. U jednom trenutku prepozna to kao svoje zanimanje. Danas je kultura uopšte kod nas takva da i nešto što nije poezija, koja je potpuno elitistički oblik kulture i za samo mali uzak krug ljudi, ne nalazi put. A kamoli poezija? Znači da tu finansijskih nema materijalne tu satisfakcije nikakve. Znači ne možete da živite od pisanja? Ne, nikako ne. Od pisanja ne može da se živi, ali se od pisanja živi. U onom drugom smislu. Da. Ili se preživljava, kako da kažem. Između realnosti. Znači živite i preživljavate. Preživljavam. I živite. Ipak živite. Hoćemo da čujemo još jednu pesmu. Da, živim u smislu kroz poeziju, da to je jedini način doživlje života. Jeste druže kolege, književnici, pesnici? Pa, ja... Okupljaju se, čitaju pesme jednim drugima. Da. S jedne strane, uživaju u svom radu. Jeste. Primetila sam da dosta ljudi sada ode u penziju, pa počnu da slikaju i da pišu ovu poeziju. E, to je ta... Možete vi u penziji da slikate? Ja kad odem u penziju, ja ću početi da slikam. Mislite da će tada biti penzija? Da, upravo ste. Mislim, dočekat ćemo starostno, pretpostavljam, ali da li će biti to sad? Tako, znaš šta će biti. Da. Šta ćemo čuti? Evo jedna pesma, Zakletva, opet govori o ljubavi prema poeziji.
U ime mraka koji ne govori, u ime reči koji ga otkrivaju, iz ovih ruku koje su me otele, u ime sveta kojem ne pripadam, u ime zemlje koja nas saziva, pod ovim korenjem koje će nas dozvati, nad ovom travom koja sve prekriva, u ime oka, u ime vatre, u ime vode, u ime svoje zaklinjem se. U slavu nove noći što čeka mesto svoje, u ime njenog mraka i prvog iz mraka petla, ja branim svoje reči od svakog naleta vetra. U ime meseca mirnog, hladnog, sivog, dalekog, što nekim putem čudnim talasa svoje mene, u ime ocija sunca što svetlom svojim hrani, kamen što mrtav jeste i cvet što iz kamena krene. U ime onih lica što ćutke u meni stoje i mir i nemir u njima sluti protekli bezdan, dok dani se danima smeju i korak za korakom broje, ja snagom hrabrog cveta, snagom prolećnog vetra, branim jedini bedem, branim jedino vredno, ja branim reči svoje. Lepo. Borim se, da. Borite se, da. Kada ne pišete, stalno pišete ili ima trenutak kada sebi date oduška? Pa radite nešto drugo? Da, inače sam vaspitač. Da. Ali, u vrtiću? Da. Ne radim u vrtiću, ali sam top obrazovanje. Nema posla za... Pa možda ima posla, da, nego moja životna situacija je takva da ja da mogu da... Vašim kolegama koji su u štrajku, pa... Jako je teško raditi sa decom, ali prelepo. Ja bih voljela u stvari da se branim samo poezijom. To bi bilo ono, ali dobro, svako bi nešto voljela. Dobro, ne možete da živite od poezije. Ali jednostavno ne može da... Tako da... Može dođu neka bolja vremena. Pa sad da ne budemo baš pesimistični, da? Kad mi to neko kaže... Optimistični smo uvijek. Mi ćemo optimistično reći da ta bolja vremena nikada neće doći. A nemojte tako, bit će toga. Šta radite kada ne pišete, niste mi rekli? Pa imam svoje privatne obaveze i tako. Dobro. To je to. Tada nastaju možda još neke pesme, mislim, bilo ih je... Biće ih, pretpostavljam, za još jednu knjigu. Bilo bi ih možda za još jednu knjigu. Pa sad sam dobila... Imam, da. Pa to su te stalne promene. Upravo to kada me pitaju da li imaš inspiracije ili ne. Mislim, to su te stalne promene u doživlju života. Pa dođete do neke situacije gde opet nemate u sebi, imate osjećaj da nemate u sebi ništa, nije se akumuliralo toliko energije ni nekog doživlja da to može se izrazi kroz pesmu, da ta pesma bude jaka. Pošto se ne može samo pisati o nekoj letargiji, melanholiji. Mislim, to sad ljudi masovno je to dominantno osjećanje. Pa se onda ja opet trudim da pišem nešto drugo, nešto lepše ili da stagniram do nečega novog. Dobila sam interesantnu ponudu da pišem monografiju Bore Stankovića od unuke Bore Stankovića Zore Davidović. Mislim da je to jako ozbiljan poduhvat, tako da razmišljam. Jeste upoznali? Jesam. Toliko sam bila počastvovana i oduševljena. Ona živi u Beogradu, u centru Beograda. To ljudi ne znaju da Bora Stanković ima žive potomke. Unuka je i praunuk, njen sin. U stanu koji je potpuno zarobio prošlost, sećanja, neko drugo vreme. Sećanje na Boru? Sećanja, da. Ali tu kulturu koja danas ne postoji, to je ona visoka kultura, aristokratska bukvalno. Toga danas nema. I pravi vrsni intelektualci, a ne danas... Potpuno neku drugu paralelnu stvarnost. O čemu vam ona priča? Šta ste pitali? Pa ja sam, nisam ništa, ja sam slušala, eto. Nije bila priča. Ona toliko priča. Toga ima da kaže, da. Da. Ona je bila profesor, mislim, dobro, to sad ne znam da li je, profesor na Akademiji dramskih umetnosti i kostimografije. Inače, dugo radila u pozorištu narodnom. Kao glavni kostimograf. Sveća se mislim, Bore. Mislim, ima toliko interesantnih ljudi koji... Mislim, sveća se Bore. Jest. Bila je mala, pretpostavljam. Cijelo svoje stvaralaštvo je njemu posvetila. Cijelo stvaralaštvo. Sve njene izložbe su bile upravo kostim iz tog vremena. Jer je to dug, stvarno, potomaka prema tako jednom izuzetnom pretku. Biće to puno posla za vas. Pa ako se prihvatite toga, da. To bi bilo baš ozbiljno. I istorijski i mnogo toga. Mada se ja prvenstveno nadam da će ovaj život prediti meni nešto izuzetno, pa ću ja ponovo moći da pišem. Lepo. Tema emisije je hrana kao energija. Kako se hranite? Se zdravo hranite? Povrće, voće? Da. Kako unosite? Interesantno pitanje, pošto ne volim hranu. Ne volite da jedete? Da, ja bih volila da mi uopšte ne moramo da jedemo. Pa šta jedete? Hranu ne priznaju. Voće, povrće, šta?
Pa, na primjer, pijem kafu, od toga živim. Dobro. Ne možete od kafe da živite. Živa sam. Šta mislite? Jeste, da, izuzetno živa. Cigarete i tako. Dobro, to sad nećemo. Što je zdravo. Da, da, voće, povrće. Jel... Voće, povrće, da, da. Voće, povrće. Ne idete. Razmišljam i verovatno ću uskoro preći odreći na... se, da, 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 i postati vegan. Ali verovatno, da. Mnogi moji gosti, prijatelji moji... Ali ne znam moji... kako to da zadržim sad onu hedonističku stranu, kafu, cigarete i tako dalje to. Ako da, se odrek... toga nema, toga onda nema. Postaću neka nova vrsta. Neka stalno krene taj pokret. Tako je. Voći, povrći, cigarete i... Lada, hvala lepo što ste bili moji gošći, želim hvala vam puno uspeha. Drago mi je da smo se ponovo vidjeli posle dužeg vremena, eto da ste izdali novu knjigu. Dođite mi i sa knjigom o... Hoć, hvala vam pretku što ste me opet Bore Stankovića, da malo i o tome pričamo. Ja zašto da ne da i gospođa dođe malo i sa unukom da pričamo o tako značajnom pretku. To bi bilo stvarno pretku. Lepo da se pažnje posveti tako nekim izuzetnim stvarima. Pozdravite sve u Prometeju i predložite im da još neki njihovi književnici budu naši gosti pa da malo pričamo Hoć. Sa njima. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala vam.